I pozdrav ljudi, sa nama je gost, igramo igricu Freddy. Sa nama je gost iz YouTube. Ne, mislim da mi je dosta. Mislim, svi će se... Bre...
što mi ne prošta da ovako čekam 6 sati. Čujem nešto. Tep, tep. Mama. Čujem neko priča. Rekao sam ti da će neće ništa desiti. To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Mi se vidimo u nekom drugom. Obavezno like, share, subscribe.